Ako može, motor naš vijega. Platu jedan dan radnika. 35 eura cijel dan i zdravo. Vidjet ćemo. Ne, te mu da 200, ne boj se. Evo ga. Vidim, brate moj, zato ti govorim samo polako. Razbi ga. Ma bravo, majstore. Bravo, institucijo. Ma bravo, Eki. Šta ti pričam, Hakija? Da te, brat, poljubi tvoj. Ja, Hakija. Sad tu sutra ispilam. Ma idemo, ovo je super. Sve to možda Evo, jedno gotovo. Pa nisam njega džaba iz Njorka doveo moj ša. Dođe vamo, Era. Era, vidi, evo, čovjek 4 udarca. Evo. To je Ekrem. To je Ekrem Jevrić, gospodin doktor Ekrem Jevrić. Bravo. I šta ja tebi še imam pričat? Sve kako sam ga razdvojio, čoveče. To treba samo tehnika. Ja ne bi znao. To kažeš ja, ne znam, ja ne bi znao. Ti ovako, kad i prepoloviš mi ih bez problema. Poslije može ova Tanja da režemo. Da, pa režat, pa tako da može ovako. Ako ne može tako, rezati. Ne, Ekreme, tako ćemo... I ovo nema problema. Samo će biti problem ovaj, dođi ovako. Ovaj, taj... Rešit ćemo i njega ćemo rešiti. A vidjet ćemo da režemo. Njega prerezati na polovinu. Molim. Era, nema kante. Moramo što? Ima ona plava, rekao sam. Pa ne znam da li mogu s tom plavom, pitao sam. A možeš u nju stavljati. Mora se naći kanta, ne može da ide na mesec. Pa bravo, gigante! Dozvoli pičku, mater. Neći taj ti. Znači kilo. Ček kilo. Idem stranu. Tako. Dobre. Ništa, to ćemo bez problema. Ma ništa, to kaki. Čekaj, ove naočare me zajebavaju. Nemoj, polako, nemoj da ih razbijaš. Polako, smiješ se. Ti si taj gigant. To je sad pičkin dim. Sutra ćemo, znači, krenuti, sada se odmori za sutra. Već vidiš ti udariš, to sve ide u 100 komada. Ti imaš snage. Djeće s tobom, moje, ti si kaki. Ovo sve gleda Big Boss, vjerujem. Vjeruješ mi. Ćofi, aj ovamo. Aj ovamo. Poće možemo sutra nastaviti. A možeš sutra da se sutra i trenerku da se tako ne znaš? Je. Pa zato ti ja kažem, vidio da možemo bez problema to. Pa to spremimo se fino poslije doručka i mislim ja ću ranije ovo meni sad ostavi, ja ću ovo dok ti probudiš ispilat i razvalit dalje. Eto. Znaš, bit će ovo sve okej, meni je samo foken da ja vidim da ti to znaš. Znam ja, ne mogu. Ti ne može s tobom kaki. Vidiš kako to sad ide, tako to bez problema. Bravo. I mogu da pozdravim moju voljenu ženu Igbalu. Igbala, kako si srce moje zlato, šta radiš, kako ti je zdravlje, molim te, kako su djeca Enis, Verdin, Hajrudin i Berat, šta radite, jeste dobro. Radi Hajrudin mnogo, čujem, vidim, da dugo sati radi, reci mu, molim te, nemoj da radi mnogo. Manje Hajrudine, sin, mili, pazi kako voziš, nemoj brzo da voziš, molim vas, svi vozači, što ste, nemojte brzo da vozite, molim vas ka Boga. Bravo ti je, puna.
Samo još ovo ovdje, malo i zdravo. Već, više neću da kosim ništa. Ali hoćeš da pokupim, da uzem grabolje, da pokupim? Pa ako hoćeš. Kao malo skupiš ga na gomilu. Sad ću sve da pokupim. Da mi to, donesi mi. Da je naoštrim još i da mani zdravo. Bravo. I svaka čast. Very good. Stavi ga gdje hoćeš. Evo ti tu kod ograde. E. Tu desno. Tu ja. Evo ti ovdje u ćošku, Eki. Dobro, bravo. Da se ne prosti. Very good. Idem po grabolje i sad ću sve da ti pokupim. I to je to. Evo. Radio, ako ti život prođe u nervovicu, šta si uradio? Ako zatvoriš oči pred ljudima dobrim. Kako, koja? Šta kažeš? Koja je pjesma? Pa ono, celu noć i celi dan, opusti selo nek ritam, vozi nosi, nemoj da se nervira, pusti probleme nek đavo ih nosi, celu noć. Ide li gospoda? Evo gotovo je s moje O, strane. gigante moj. S moje strane gotovo. Kome nije dobro, neka on kosi. Tako je, Eki. Da, Recim svima. kome nije dobro. Tako samo na gomilu. Da. Pa će. Hoćeš više tih gomilica da ti napravim ili na jednu veliku? Ne možeš, na jednu veliku ti je teško. Okej. Samo taj Malo, pravac. više malih. Okej. Sad ćemo ovo ovako. Do pola ideš, pa od pola Pa da. do zdolj. I ovo isto možeš, ja. Da. Ako ćeš ovo. Sad ću sve, idemo ovako, pa idem redom tamo. Dolje nemoj ništa kupiti. Zajebi sve to. Što? Ne treba ništa. Pa Nek hoćeš se ovo to da... suši. Samo ovo debelo. Ajde, to će. Eki moj. Moj gospodin. Ha. Aj. Čudo nam piće ne donosu. Mogli bi da znaš da bi mogli malo popiti. Pa možda te donije. Ma i to ga reka je. Hajde dobro. Dobro, to je sad 2 gomile. Sve opet dole. Još jednu i... Vidi ko nam je došao. Pa, razumiješ. Doktor. Jebi ga, on komunicira sa ptičicama. On zna šta ptičice i orlovi Kako misle posebno o magare, ovome ja ne mogu da verujem. Ko je to šmeker? Ja. Oki boki, sve. Zna koja je šmekerčina. raja prava. Pravi šmeker. Da. Šmele. Evo ovo neću. Ovaj. Obre. Vidiš, ima i ovdje. To sam preskočio. To spoji samo s tim, ja. Da.
Opala. Imamo ono gore malo. Neobijen. Sad ide. I sa drugom rukom. Vidiš kako ide? A, vidi Radojka kako je kimuze. Nego, samo treba dobra volja. Nego, odavde skupiš. Meni zanimljivo to kako štrca. Jes. Samo nemoj uopšte mnogo da stiskaš. I samo ide. Vidiš kako ide sad? Ove kokoške nemaju za jedenje. Ljubo, Šta? kod pilićine stala hrana. A sad? Čekaj. Aj sad ti. Evo ja ovako, pa opet ti. Dobro. Gle, vidi. Ja. Znači odavde, ovako. Tačno ćeš da osjetiš ovde kad je uhvatiš žlezu. Vidiš? I samo vučeš polako na dole i gle. Vidiš? Pazi! Aha, izmakla sam. Približi se ti, Zašto Eki, te sa dvije druge? stolice. Koliko ima 4 sice? Da, vidiš. Mi samo mu uzemo iz dvije. Sad ćemo. Iz ove. Taj ima. Daj, aj ti ovu gde ima mnogo. Ti bude lakše. Eto, vidiš? Pa pričaju u Njujork kako si muzal hranu. Da. Ma gleda, ceo svet Ja, sad ja. kako... Evo, baš znaš šta, ovu i ovu, ona tamo je nešto pokvarena sisa. Misliš? Jes, majke mi. Gleda neki cedi. Nemoj mnogo jako, ona će pada mrda. Da, samo da je ne stiskaš mnogo jako. Tako. Da možemo s ponosom da kažemo Bravo. koliko smo izmuzli. Evo, ajde ti te dve, ja ću ovu. To. Ja gledaj kako je. Haha, nauči Eki muški da to radi. Da od meni Dulet, a? Nego, Sad Dule gleda i ne veruje. će mi istjerajući, ostaneš posle mene pa treba da muzeš. Ja. Da. Mora da znaš za crne dane. Da.
da se spremiš. Zamisli, Eki, ti ovdje u finalima sam i Ruža. I tebi se piju moram i u muzej. vrnjike, ono šipak, evo ti u sisama, pa uzmi. Jel da legaš da si... Samo nemoj jako da je uviš. Ljubav. Jel da lega da si sel da muze? A? Jel da lega ispod kravu da si sel da Da. muze? Da, Nešto da će vučem morati. se usnima. Samo mora da se procijedi, prljava je. Obavezno. Ne sme da se sipa, da se kuva ako se ne procedi. Evo, ovo đubre će se, druga farma će biti da nosu na imanje. A što sam ja usavršila tehniku? A ti si, jesi, stvarno. E pa, Ti Eki, muzej moraš da dobro. budeš bolji od mene. Bravo E, ti je. To je tehnički pravo. Kad ja iz grada znam, vidiš sad i ti iz Njujorka znaš. Da. Hoćeš ti, ajde. Ne, ja nekad sad, Ajde, Eki. da ja znam, mene majka ima 2 krave. Aj još malo ti, pa ću onda ja. Aj sutra, da se ne maltretira. Sutra ću, ne mogu, stvarno sad. Pa ćemo sutra, preko sutra, svaki ide pomalo. Važi, dok smo na dužnosti, muzemo i mi, jel važi, Eki? Važi, vate. Dogovoreno. Mi možemo do petka slobodno da radimo ovdje. Može, dogovoreno. Važi. Do petka ja i ti. Do petka ja i ti ovdje. Poslije subotu i nedjelju, Subotu i nedelju odmara. neko će se naći. Da. Ajde da probam i ovo. Znam sad i Kako ovo. jede cijenu, ja. Pa gladna. A? Gladna. Vreme je za večeru. Jeste. Ajde da probamo sad i ovo. Ja se naučim teoretski da mesiš leba. Jesi. Ne učila me se, zapamtio sam. A kad ćeš da namesiš, Eki? Sad ima brašna. Pa možemo kje god hoćemo jede. I da se naučiš malo da muzeš i da ne bude da si dolazil na ovu farmu Za džabe. džaba, Džabe, da. a? Pa, Dobro si. Lijep da namesim, da pomuzem. da. Sve živo znam da radim. Ništa, Eki je spreman za finale. Sudovi znaš da opereš. Ne treba mi ni žena sutra. Jaje znaš da popržiš. Znam. Ne bi ti mogao bez tvojih Ako ne bale. znaš da ekreme, 2 sekunde je. ako ne znaš da popržiš, skuvaj. Ne, znam da To ti popršim. najlakše. Da samo izvadiš jaje, malo ulja Da. i malo soli, pomiješaš i zdravo. To. To ti je... Najprosto. Ružo, pomuzu ja tebe, a? Eki i ja. Ne može ona izgleda da se pomuznem mnogo večeras. Jao, ove muve grizu, majko. Jadna Ruža, čoveče. Hoćete vi da je Ajde, domuzete? ajde. Pošto nema, ovo jedno i više ni nema. Da. Da ja Gde, iščistim. majke? Baci kosku. Malo ona neka. Mi Bravo, muzemo do petka. Hoćemo čas. Nego. Nije ovdje teško koga je. Ima To je svi. utorak. Svi da vide šta mi sve ume da radi. Posle 2 puta Izmuzite perem. ove leve. Jel? Leve, a desne niste. Dobro. A lijeve, da. Lijeve nismo mi mnogo uzimali. Ko? Ivica mora da ima. Tako.
Čekaj da im sklonim ovo. Samo malo, gospodo draga. Hvala. Ovdje istresem.